Zdravo, ja sam Milica Mandić. Ja sam Milica Marić i mi smo učenici 8. razreda osnovne škole Janja Jovanice Maj iz Sremske Mitrovice. Naš tim zove se Future Robotic Girls i ovo je naša ideja. Naša ideja jeste robot po imenu Iskra i sada ćemo da vam kažemo malo više o njemu. Iskrene mogućnosti, meranje vitala, davanje instrukcije, davanje vežbi, savjetovanje, smirenje, pružanje podrške, prijatelj. Naš robot bi jako bio koristan osobama koje imaju problema sa nekim mentalnim oboljenjima, kao na primjer osobama koje imaju problema sa napadima panike. On bi mogao da ih smiri i da im pomogne. Kako funkcioniše? Robot funkcioniše tako što prvo izmeri vitale osobe koja ga koristi. Ako vitalni znaci nisu u granicama normale, on bi tada trebao da obavesti osobu da je potrebno da sedne ili da se smiri. U slučajima napada panike, da pokaže osobi vežbe za smirenje. Naš cilj jeste da pomognemo što više ljudi i da osobe koje boluju od nekih mentalnih oboljenja znaju da nisu sami i da je neko uvek tu da im pomogne u teškim trenutcima. Nadamo se da vam se naša ideja svidela i da će se ona u bliskoj budućnosti ostvariti. Hvala na pažnji.